pozvamo da gledate Svetlost Tim. Danas ispunjavam, znači, video po želji Believe sa Face-a, koja je pitala kako da postigne srebrnu boju kose. Danas neću samo pričati o tome, nego ću pričati o telom, tri puta se farbamo u plavo, znači kako, šta, moje iskustvo, tako da, tako da. Znači, ovo je za sve vas, devojke koje se niste do sad farbali u plavo, a hoćete da se farbate, ne znate, nemate pojma ništa ili ne znate nešto i pitate se šta, kako, gde. Znači, moje iskustvo je sledeće. Ako već imate, znači, svetlu kosu, prirodnu svetlu kosu, u smislu svetlo smeđu pa nadalje, vama je apsolutno sasvim dovoljna farba, možda čak samo i prilip. Ako imate tamniju kosu od toga, znači, zaboravite na bilo kakve svetle, pepeljaste, srebrne nijanse bez blanša. Ovo je nešto što ćete morati da koristite. Znači, blanš, plavi, beli, nije bitno. Prva stvar koju treba da znate što se tiče blanša jeste da nikada ne smete da mešate blanš, znači da ga razvijete, da u to dodate recimo srebrno-plavu farbu. Kada ta dva spojite, boja kose će vam biti kao recimo, evo, kao ovaj moj sticky notes. Znači ovako žuta, znači sunce žuto, znači jednostavno to žutilo, to sija u mraku, znači. Znači, to nikad nemojte da radite, nikada. Ono što možete da radite jeste, sad tema je ono prevelika, nadam se da ću sve pokriti. Ono što vam je bitno jeste da, recimo, imate dve varijante. Imate ovaj hidrogen, znači od 12%, i imate hidrogen od 6%. Ako želite da što manje, znači, koristite hidrogen i da blanšate svoju kosu, onda vam preporučujem ovaj od 12. Ako, recimo, hoćete da kraće držite, a da uradite više puta, onda može ovaj od 6. Znači, oba su okej. Okej je, znači, i od 9, sad ja trenutno nemam 9, ali hoću kažem, znači, što ako je manjač, ako je, recimo, 6 ili 9, onda bukvalno morate dva puta, možda čak da blanšate kosu, da bi ispalo onako baš boja kako ih hoćete. Znači, govorim sad samo za one osobe ženske koje hoće, znači, iz tamne kose u ono izrazito svetlo plavo ili biserno plavo ili šta ja znam. Blanš na blanš, znači, nikako ne ide. U smislu ovaj jak, jel? Znači, ako sa njim izblahate kosu i izblahate kosu još jednom sa njim, vaša kosa će bukvalno se, ne, pojma, desetostruko će se umrtviti, znači bit će onako, stojat će kao slama. A ako uradite još jednom, znači, rizikujete da kosa otpadne. Šta se dešava? Dešava se to da se kosa pretvori u gumu i ovako bukvalno paf, znači istegli se i pukne. Ne možete da je češate, ne možete ništa da radite. Zato sa tim treba oprez. Ako prelazite recimo iz ono, ako imate skroz prirodnu kosu i hoćete da idete u tu svetlu plavu, to je savršena varijanta. Znači, onda uzmete taj hidrogen, uzmete blanš, izblehate se, držite to jedno 40-ak minuta. Nakon toga bi bilo super da odradite, znači, jedan sloj samo farbe koja je neka pepeljasta ili šta znam, i onda kasnije radite priliv. Šta je to priliv? Priliv je nešto što je apsolutno neophodno za plavuše, ako ne želite da imate žutu boju kose ili onako one neke riđe varijante. Znači, priliv je nešto što ubija taj, tu žutoću, je li tako? Kod nas, ovako, nisam uopšte našla ovih priliva, nisam mogla da pronađem negde da kupim u Lili ili šta znam, znači to je nešto što ima kod frizera. I samim tim sam bila prinuđena da sama pronađem rješenje. Tako da ja sama sebi pravim priliv i uvijek sam pravila. Znači, na blanšanu kosu nisam koristila ništa drugo, samo priliv. Tako sam dobila onu moju srebrnu nijansu. E sad, to je ovako da vam objasnim. Znači, ako vi sad uzmete i izblahajte se, znači to je greška koju sam ja pravila. Ja sam se blanšala, znači sa ovim najjačim, i to pre svega nisam ušte krenula od svoje kose, nego sam već imala pramenova. I onda sam celu kosu izblehala, pa sam je još jednom izblehala i ona je potpuno, znači, bila ono bez života i bez ničega. I onda posle toga sam je još farbala i farbala i farbala. Svaki mesec sam je farbala sa, recimo, garnijer pepeljastom ili kom god, nije bitno, plavom, srebrna neka nijansa.
što je bio sasvim pogrešan korak. Ali ja nisam znala kako, znači tada sam, nisam nigde mogla naći te prilive i nisam uopšte imala pojma da to još te može i da postoji i kako šta. Tako da sam ovaj, onako kosu destroyingovala totalno, ali sva sreća je nekako izdržala, pošto sam je posle ultra negovala sa onim pakovanjima. Znači, to je jako bitno. Ako hoćete budete plavoša, to košta. Znači, održavanje košta i zaista ono da stavite, ne znam, i ulje, i pakovanje, i neke kristale na krajeve, i pakovanje koje se ne ispira. Znači, to je sve vrlo, vrlo potrebno. Ako hoćete da vam kosa bude ono živahna i normalna. E sad, znači, šta sam rekla? Da, u suštini, biti srebrna plavuša je vrlo jednostavno. Treba ti samo taj blanš da se izblenhaš i onda posle koristiš konstantno samo taj priliv. I kada ti izraste, znači koren, uzmeš blanš i ne izblenhaš celu kosu ponovo, nego samo taj koren. Jer taj priliv je nešto što ti ujednačuje nijansu kose i nešto što ti daje taj srebrni sjaj. Kapirate? Ok. Priliv, kako se pravi? Priliv je... Da, priliv je ključna stvar, znači u tome da ste srebrna, ono nordijska plavuša bele kose, srebrnih pramenova itd. itd. Ako nemate, znači to se u suštini zove priliv ili toner, ali ako nemate negde ovde da kupite u parfumeriji ili šta god, možete da ga napravite same. On se pravi tako što uzmete hidrogen. Znate onaj troprocentni hidrogen koji se koristi ono bebama za pupak i šta ja znam da očistite pupak i tako neku prljavštinu, znači onaj najslabiji, nemam ga sad trenutno pošto odavno nisam plava, znači troprocentni hidrogen vam treba. Treba vam jedna plastična posuda, četka, sipate bukvalno baricu, jednu ono mili, tog troprocentnog hidrogena i onda u to sipate crnu farbu. Crnu farbu sa teget prilivom. To je jako bitno. Znači, kupite farbu koja je crna sa teget prilivom. Nije uopšte bitno kvalitet farbe i koja je marka i šta znam. Znači, uopšte nije bitno. Treba vam, znači, bukvalno ovoliko. Znači, koliko je mali nokat. Ne više. Znači, bukvalno toliko da sipate u tu baricu tog troprocentnog hidrogena koji ste napravili. Da to sve onako malo ako sa četkom utapkate i onda u sve to sunete, znači ono gomilu balzama. Kupite onaj najjeftiniji balzam, najbolje bi bilo da bude beli, znači ne žuti, nego beli je idealno, ali ok, može žuti. Znači on je ono neki za 100 dinđi, ono litra na taj fazon. I stavite koliko god vam treba da prekrijete celu kosu, znači ako vam je dugačka kosa, linijte koliko god možete. Ako vam je kraća manje, znači koliko god da vam treba da, da pokrijete celu kosu. Takođe, u tu smesu je ok stavljati i dodavati i vode. E sada. To je vrlo pipava stvar, zato što u zavisnosti, ako dodate, znači hladna voda, najobičnija voda, ako dodate više vode, vi ćete razvodniti taj, kako da kažem, tu smesu, jel, taj svoj priliv. I neće biti toliko snažan, a ako stavite manje, bit će snažniji. E sad, zavisno, znači ja nekad nisam ni stavila vodu, znači samo sam radila sa bazom, znači sve zavisi koliko ste sunuli, kako, šta želite, koji ton želite da postignete. Recimo, ja sam u jednom momentu žela baš da imam onako da se vidi baš da je to plava boja, ali ne plava blond, nego ono blue, plava. I onda nisam stavila toliko vode, stavila sam malo više farbe. Ali kada sam žela baš tu srebrnu nijansu, onda sam razvodnjavala i stavila sam više vode. Balzam se nalazi u svemu tome samo zato što prosto tu vodu ne možete lepo da nanesete na celu kosu, jel? Nego je ono zapinje. A balzam vam daje taj ono smooth osjećaj, znači da je skroz protrljate od kraja, znači svaku vlas, sve ovako, znači bukvalno uđite u svaki pramen i protrljajte to, taj priliv. Dalje. Fora je u tome da ako napravite suviše jak tu razmeru, znači koliko ste te farbe
iscedili, ako ste malo više i malo više hidrogena, shvatite da će to mnogo brže reagovati. Znači, mnogo će, bukvalno ćete to namazati na glavu i bukvalno ako pogledate u glavu, vi ste već posiveli. E, znači, tu na snagu onda dolazi ta voda. Ako, znači, to ja uvek predlažem svima da bolje da što više razvodnite to u početku, jel tako? Pa da onda imate više vremena da testirate tu boju. Naprimjer, vi sad uzmite to sve naprijed i dodate vode, onako dosta vode, jel? Ali ne sad 5 šolja, nego stavite ako ispod tuša malo da se napuni, da cijela ta kompozicija bude onako, kako da kažem, malo više nego što vam treba za kosu. Je tako, otprilike to sve treba da bude. I onda kada to stavite, vi onda stanete ispred ogledala i vi tačno vidite hemijsku reakciju kako se dešava. Znači, kosa tačno sivi, znači nestaje ono žutilo i ona sivi. I vi tačno možete da odmerite, aha, dobro, neću da bude sivlje, ne sviđa mi se, i onda ispredite kosu i to je to, znači zdravo. To je mnogo bolje nego da napravite jaču tu smesu pa da ono pff, eksplodira odmah u sivo ili u tamno plavo ili šta ja znam, jer ipak je to crna tegla, znači to imajte na umu. Znači, bolje više da stavite vode i da to, jer samo je fora onda što duže ostane na glavi, to, to će biti jača boja. Znači šta sad ako, bolje vam je da sačekate i 5 minuta dok to se ne podigne, znači to sivilo i ta srebrna nijansa, nego da vam bude previše pa da onda tek posle par pranja to se ispera. Da, inače, pošto se to stalno ispira, znači vi sad kako berete kosu, naravno, kao i svaka farba, i plava farba se ispira, koliko god da se farbate, kako god, bude na kraju postaje sve žuće i žuće i žuće i žuće. Znači, zato se između ostalog i koristi taj priliv i to je nešto što možete da koristite svaki put kada perete kosu. Znači, to uopšte nije, to ne šteti vaše kosi. Znači, to čak što više neguje vašu kosu. E, to je najveća zabluda što svi misle, jo, kad si plava, onda bože moj, bože moj. Ne, znači, zato što klasična greška je ta koju sam ja pravila. Ja sam se stalno farbala u tu srebrno-plavu svaki put, a to je, znači, farba koja ima 12% hidrogena, pa to ne može kosa da podnese svaki mesec tu farbu, nema šanse, znači, to možda imaš ovako kratku i zdravo, da imaš kao dugačku, zaboravi. Jednostavno, to je nemoguće, to je potpuno nemoguće. Zato, znači, se koristi taj priliv. E, znači, moram popijem vode. Videli ste 100 puta da onako neke žene nose onako kao ono neku pastelnu boju, recimo crvene ili narandžaste ili roze ili nemam pojma koja god. To je sve blanš, znači to prvo uvijek ide blanš, znači prvo to platno, jel, kao vaša kosa, mora biti svetlo i onda tek ide ta boja. A to možete, taj priliv možete praviti od koje god boje hoćete. Znači, i vi koje ste, recimo, crvene okose, vi lano možete, znači, uzeti tu crvenu boju, staviti na svoju kosu, znači, samo tu boju bez hidrogena, sama boja, i ostaviti preko noći, recimo, da bukvalno vam onako zaživi malo, pošto se crvena najbrže ispira od svih farbi koje postoje. I to je nešto što, to je samo boja, to nije štetno. Boja se razvije tek onda kada stavite taj hidrogen. Zato, recimo, sad u ovaj, kako se zove, u taj preliv, jel, smo stavili taj 3%, taj nikakvi, znači to možeš na kožu, znači to ništa ne može ti šteti koži. Znači 3% hidrogen i 12% hidrogen ne može da se poredi, jel tako? Znači, samo mu je potrebna mala barica, samo da bi se ta tegla crna razvila, znači ta boja, da bi krenuo taj proces. I onda uzmete balzam i vodu i to se sve ono razbistri i to bude skroz ta neka pastelna boja, znači ta siva nijansa i kao što sam rekla, koliko dugo držite, toliko, znači ako kratko držite, bit će nežnija nijansa sive, a što duže držite, na kraju će doći do te neke tegle. Plave, baš plave boje. Za one od vas koji vole da se farbaju kao ja, znači meni je to ultra hiper interesantno i baš mi je interesantno to što kad koristim taj priliv, znači uvijek mi nekako bude drugačija nijansa, znači uvijek mi je ono kao nešto novo. Uvijek mogu da doziram, da menjam, da, ili recimo ako ne želim više da imam tu sivu nijansu, mogu da imam tu neku pastelnu pink ili pastelnu crvenu ili pastelnu koju god, znači ono ultra je zabavno raditi tako malo nešto samo. Znači, još jednom da ponovim da obavezno, ako hoćete da budete plavuša, znači, morate, znači, imati to pakovanje, balzame, znači, stvarno, stvarno da negujete svoju kosu, jer
to je nešto što najviše isušuje i najviše umrtvuje kosu je taj blanš. Nikada, znači blanš na blanš, ne nikako. Dva puta je maksimum što kosa može da izdrži, da je izblehate, znači celu i još jednom da je izblehate. Ove, što tiče ovog najjačeg hidrogena, ali više od toga ne. I kada jednom izblehate kosu, nemojte nikada farbati sa nekim nijansama i ne znam, zato što one u sebi imaju 12% hidrogena, to je nešto što će vam uništiti kosu. Znači, to je jednostavno ne smete radite. Koristite te prelive. Prelive možete da pravite od raznih boja. Sad, koliko da vi hoćete nijansu. I imajte na umu da će se taj preliv posle par pranja potpuno isprati. I ostaće vam vaša plava. Znači, nikada neće, ne može meni sa kosa biti tege, crne ili ne znam nija šta. Od tog. Od te farbe. Hoću samo to da spomenem što sam rekla za crvenu boju, za osveživanje boje, znači super je to staviti, recimo uzmete, kupite znači, farbu crvenu i stavite na kosu i ostavite preko noći, to je fantastično. Jer vi, na primjer, i kao plavuša, ako biste uzeli crnu, znači baš tege crnu i samo farbu bez hidrogena, namazali na celu kosu i ostavili preko noći, vi biste se ujutru probudili potpuno sive kose, potpuno znači sive kose i, i ništa vaše kosi ne bi to štetilo, jer je to samo boja. To je samo boja. Hidrogen u kombinaciji sa tom bojom je ono što nam šteti kosu, evo na taj fazon. Tako da možete i to, ali mislim što bi držali celu noć ako ne morate. Tako da taj priliv je stvarno nešto što ono vas, što vas uopšte omogućava da budete plava, a da imate ultraživahnu kosu.